Odakle nam oči, rodila ih majka, odakle nam uši, rodila ih majka, odakle ruke, rodila ih majka, sve na svetu rodila je majka. Leti pesma oko sveta, lepa, lepša nego bajka, nema deteta ni cveta. Nema dok me rodi majka, u svom životu ja sam zrela. Noge, noge dobre žene, a je samo jedna majka. Htela da rodi baš mene, dobra mama, lepa mama. Životu ja sam zrela, noge, noge dobre žene, a je samo jedna majka, htela da rodi baš mene, dobra mama. Dobro, Fana, pa dosta više. Može Lola. Pa ne je znala tu koreografiju, to je ta koreografija bila sa plesnim partnerom, a... Jeste. Pa jeste.